očekivali smo ih danas, ali eto, ne, neki zastoj je na autoputu, tako da će sutra, negde oko 8 ujutro, znači sutra, stižu te, ti stubovi, te svetiljke. Mi odmah krećemo da, da to postavljamo, dakle utorak, u sredu će vjerojatno sve to biti postavljeno, u četvrtak da povežemo struju, petak, pa eto, možda za vikend to i zasvetli. Ja imam neku ideju da napravimo jednu večernju konferenciju za štampu, da dođu i drugi mediji, pored vas, vi to već pratite svakodnevno, da dođu i svi drugi mediji, da se okupimo negde oko pola osam, osam uveče, kad će to da, i da, odjednom upali. da se upali, da to bljesne i da se tome radujemo. Ja mislim da trebamo da se radujem, mislim da će taj deo parka tek onda izgledati prelepo i to baš u tim večernim časovima. A sada žurimo eto da iskoristimo ovo vreme, prošli put smo pominjali tu kišu koja nam stvarno tamo pravi problem, evo danas i sutra neće kao biti kiše, pa da i taj okolni prostor, odnosno onaj travnjak, da eto razvučemo taj humus, to što ste malo pre snimili, da zasadimo travu, da za nekih tamo 10-15 dana imamo i to zelenilo i ovu rasadu, da polako poslove u parku privodimo kraju. Vidim da i staza napreduje. Da, staza ova glavna je završena. I ova prema Kaleu. Smo krenuli i ona će verovatno za 20 radnih dana biti gotova i da, eto, rekli smo, pominjali taj neki juni mesec dalje, neki juli mesec dalje, neki početak jula ili kraj jula, kraj juna meseca, da, eto, proglasimo konačan završetak radova i da u toj vrućini valjda će biti i uživamo tamo u hladovini i u lepom vazduhu. Mrkonjić vam nije rod, ali rekao bih da ćete ovo raditi pre roka. Pa sigurno da, mi držimo dobar tempo, dakle mi uvek zadamo neki svoj tempo rada, svoju dinamiku. Građevinci to zovu gantogram, ja ga zovem gatogram, pošto mi više gatamo nego što je to stvarno, malo se šalim, ali imamo uvek neku dinamiku i ispoštujemo je, eto, ako vreme dozvoli, kad nam vreme dozvoli, to uvek bude i eto, pre vremena, da ne kažemo pre roka. Vaši iz službe su mi dali snimke koje ću ja postaviti, to je onaj odvodni kanal u kojem je bilo neko deblo, mnogo mulje i tako dalje, tako da je to jedan od razloga zbog čega je kanal izgledao tako ružno kako je izgledao. Ja ću to postaviti, a želim da prenesem jedan utisak brojnih Piroćanaca, da je izuzetan potez bilo čišćenje kanala. Pa jeste, kako da ne, pa to je, bar eto, što se nas tiče, eto, bilo je ruglo. Ako i oni kažu, mi smo sad u obavezi to na nekih mjesec i po dana, dva, kako smo rekli, da čistimo. Evo, trenutno je kanal bez vode, ispran je. Čistka u spavaća soba. Tako je, znači, eto, da probamo da nam bude lepo, a evo, ljudi su tu iz erozije i oni kose sređuju Bistricu, reku Bistricu, pa neka pogledaju ljudi kako to deluje sada kad je okošeno i sređeno, a kako je bilo kad nije. Dakle, sve što se negde desi i uloži se neki trud, to je dobra stvar. Evo, ja hoću i ljude iz erozije da pohvalim što su eto došli, da ne kažemo najzadošli ili da kažemo sad nešto loše, ali eto, ljudi su došli, kose i sređuju i Bistrica će sad izgledati lepo, bar do onda dok ne naraste neka nova trava. Čistit će se i kanal Gradašničke reke. Hteo da vam kažem da ih pošaljete i tamo. Da, da, čistit će ljudi i to. Videli smo se, dogovorili smo da i mi nešto pomažemo i da im dozvolimo da dole na onom našem platovu skladište taj šljunak. Eto, dakle, rade i neki drugi, mi, onda sve to dobije neku lepu celinu i lep izgled. Gradašnička reka takva kakva je, nosi puno šuta, puno kamena i eto, na 4, 5, 6 godina, ne znam kad su zadnji put čistili, mora se opet šta da se radi. Komunalac pravi Piroćanac. Pa jeste, mi smo tu da sređujemo Pirota.